On hoće da ide na te treninge, on je jako mali. Za razliku od tate? Za razliku od tate. I voli, stvarno voli. Sad je počeo na telefonu koji ima sva deca danas. Sam, ne znam, Neymara da gleda Cristiano Ronaldo. On ga zove Cristina Ronaldo. Nisam, da kažem, onaj od onih tipova što bi ga, ne znam, forsirao da moraš da igraš nešto. Vidim da ima, i što najgore, ima dobru motoriku. Malo je razmaže. 4,5 godine. Jako je mali. U moje vreme ti si počinjao fudbal sa 7-8 godina. To danas već se 3-4 godine krećeš u školicu fudbala i ideš. Imamo sve, i lop sad ima i patike i štucne. Jedini ima kostoban na treningu, mora da je full obučen sve, da. Tu si malo ugledao na Cristinu. Na Cristinu Ronaldo, da. Pa sve hoće ovakvu frizuru, hoće ovo. Stvarno?